Evo ga! Opet kasi. Daj, opet kasi, nemoj da vam po bojici dana zube izvadim. Koliko je sati, aj mi reci. Aj, priznaj sad. Zbog kojega da tvoje kasnije? Fičo, prvo te to važno u životu, kak se sjećaš? Ne znam još. Ne znaš još? Pikert kaže da se boji, tako da... Meni Fico je već ovo treća, Fič je prva, otkrićemo vam uskoro što tetoviramo. Kaj, ovak? Je dobro, Fič? Meni super. Tebi super, je li tebi dobro? Odlično, ja. Hoćemo dalje? Da, da, malo šire tu do kraja. Šire? Cijelog čela. Cijelo čelo. Ovo je prvi put da se tetoviramo, da mi majka ne zna. Ni tata, nakon tetoviranja ćemo ići snimiti reakcije svih, pa da vidimo kaj će reći majka. Evo ovdje vidite primate tetovažu, ja se nadam da je ovo u centru, vidjet ćemo kad se istetoviramo. Pa lako popravimo. Pa gledaj, samo uzmiš nož, malo zarežeš onak ispod i pomakneš kožicu. Jel ja ću bolje crveno? Da. Ajde, budi dobar samo. Ja neću gledat zato kaj ću pastu nesvjesni, pastu nesvjesni. A few moments later. Jebem ti. Kaj bruc, kak si to uspio? Opet sam pao, nije. Lek, to ću moći tek doma vidjet sad zbog tebe. Mogu si bar čekat da se vratim s WC-a. Ja sam gotov sa svojom tetovažicom, sad je Fičo na redu. Fičina prva i zadnja, jer će umret. Jel te strah, Fičo? Da. Jako? A, da. Daj da vidim te rukice, kak se pipkaju. A ne mogu se pipkaju. Jel se jako pipkaju ili? Nikad se ne pipnu. Nikad se ne pipnu? Jel boli Fičo? Jako. Jako? Da, jako. Nemo suzu kako ide niz oko. A sad, uživajte u reakciji roditelja. Di ste pedaši? Dođite ovdje na skupinu. Šta ima Bruno? Dođite ovdje. Jeste spremni? Jesmo. Kaj mislite, kaj je? Uje, Bruno, ja sam se tetovirao. Ne znam. Ja mislim da je... Pa ću vidjeti. Ne budu te... Šta? Ništa. Šta, kažeš me s tom polovicom jabuke? Šta je Bruno? A znala se engleski. A dobro, to sam vi znalci engleskog ne znate pročitat, ali... Avatar! Kaj, mama, nisi baš preoduševljena. A obećao si mi prošli put. Nisam ništa obećao, ti si meni nagovorili da ja kažem na reči, a nikad ništa rekao. Kaj ti kažeš, tato? Fora. O, nisam još provario. Ti, mama? Ne znam, nekako sam ravnodušna, ma nisam. Do, jesi ti zadovoljan? Pa ja sam super zadovoljan. A zašto nam nisi rekao? Pa zato kaj bi reakcija bila, a da je, zašto, jo, a nemoj, jo, ja sada, ma imaš već dovoljno, jo. Ali obeća da je zadnja. Neću ti obeća ništa. A di će doći sirena, to je popularno. Ovak tu, točno tu, ovak tu. Okej, sad je dan nakon tetovaži, sad idem do Ane i Gabi da vidim njihovu reakciju. E, Mišu, male, kaj ti kažeš na moju tetovažicu, a? Tebi dobra. O, kimule, dobro je. Valjda nije otpala, mislim, ja ne znam. Jesi spremna? Ne. Ti si spremna? Ajde. Ovo je jedna. Tu znaš? Da. Spremna. Vidi crveno. Vidi crveno. Ilo? Da. Zakaj ti niješ zamotan u sve? Pa odmotao sam da vidiš. Dobar dan. Dobar dan. Jesi spremna? Vidit ćemo. Okej, te to važice tu. Možeš. Aaaa. Aha. Više od crveno. Da. Boj, jel ti se sviđa kaj je boj? Je. Baš onak istakne. Jel'a? Da. Ok, sad ću vam probat ukratko objasniti značenje tetovaže. When we hit our lowest point, we are open to the greatest change. To vam je quote ili vam ga citat od mog najdražeg fiktivnog lika iz djetinjstva. When we hit our lowest point, we are open to the greatest change. Prijevod ovoga bi bilo nešto u smislu, kada dotaknemo samo dno, otvoreni smo za najveću promjenu. Ne znam je li ovo znate, ali ja sam počeo snimati za YouTube još u osnovnoj, mislim da je bio 5 ili 6 razred, ali sam prestao zato kad smo svi zajebavali i to mi je bila najveća greška u životu. Nakon toga sam upisao srednju školu koja me nije zanimala, upisao sam ju čisto iz razloga što nisam znao kaj bi drugo. Prvom srednjem sam se odlučio za promjenu, zanemario sam sve sprdnje i ponovno počeo snimati za YouTube. Godinu dana kasnije došao videostar na koji sam se prijavio, osvojio ga i evo trenutno živim život kakav sam htio jer radim ono što volim. Promjenu sam isto htio prikazati pomoću ove crvene boje koju do sad još nisam imao na svojoj koži, tako da. Eto. I to je to. Jedno veliko hvala Dejni na ovoj predivnoj tetovaži. Stavit ću link njezinog profila u opisu videa, tako da čekirajte. Stavite like i... Ćao poj!